klasično. I nikad ti u principu nije dosta. Tako da su dileri narkoman prilično slični ljudi. Otprilike. Otprilike. Mm-hmm. Naravno. Da li to ti gledaš tako? Da li si to nekad gledao tako kao on je navučen ovo što ja valjam, a ja sam navučen na valjanje? Pa dobro, jebi ga, jesmo navučeni, samo što, razumeš, ja ne propadam u smislu, kapiraš, ni fizički, ni psihički, ni ne znam ja šta, dok on, razumeš, će, može da umre sutra, razumeš, to je već sa drugo, ja mogu da padem, da robijem, da ovo, da ono, jebi ga, jesmo navučeni, ali, jebi ga, drugačije je sve to. Jordan Belfort je rekao u onoj sceni na početku, tu kad ga je glumio DiCaprio, da ono kad je šmrko kokain, da. Kaže najbolja droga na svetu, ne to, nego vadi, da. $100. Sjećam se, da. Da li je to, da li je stvarno tačno da, mislim, opet s druge strane, ovo je hemijska zavisnost, ovo nije, ovo je psihološka zavisnost, da li je tačno da taj drive ka novcu je, izaziva jaču zavisnost? To je taj način života o kojem si ti pričao. Brat, rekao bi da. Rekao bi da, brat. Ali to kad imaš pa nemaš, skapiraš, možda neko skapira, sad su to filmske priče, jer većina ljudi ne skapira, da te zapravo ne čini srećnim to što živiš tako. A brate, vidi, misliš, kad živiš, dok valješ gudru i to? Da. Brate, bio sam srećan do jaja. ne, pa brate, realno, razumeš kako bilo mi je najjače, razumeš, kapiraš? Sad mi je okej, ne bi da menjam, brate, da lepo mi je da sam slobodan, brate, dojaj mi je da udišem ono slobodu, brate, da se budim svako jutro bez da razumeš, gledam da će neko da mi upadne, tako to. S te strane da, ali sa svake druge strane ne, brate, razumeš, jebi ga. Hoćeš ovo, hoćeš ono, sad ne možeš. A juče si mogao bez problema da ne razmišljaš. E, to je zato je prokleto, brate. Ja nisam spremao pitanja za ovaj intervju, što se ne da uopšte primetiti, jer sam mog veliki car. ali danas dok sam razmišljao o ovom intervju, palo mi je na pamet da je možda tačno da kad se ne baviš kriminalom, praktično robijaš sve vreme i ne bojiš se ničega, a kad se baviš kriminalom, onda si pola vremena slobodan, pola na robiji, ali se bojiš sve, ali se bojiš robije. Ovo si lepo rekao, gledajte. Ovo si lepo rekao. Sad si me zamislio baš.